U svem Zlatanu štetu, ništa drugo ne mogu da kažem. Igrali ste bolje, da li je ovo bio gol ili nije bio gol, svirali su penal, pominjem sudije na samom početku, ali video sam ogromnu želju vaših fudbalera da se dobije ovaj meč. I eto, uzeli ste samo bod. Pa tako je, mi smo u utakmicu moramo da dobijemo iz istih razloga. Protivnik je bio danas pogodan da ih dobijemo, međutim iz naših grešaka primili smo gol, svirao je sudija penal, kažu da nije penal, da je naš igrač grudima odneo loptu. On je stajao iza leđa, on nije mogao ni da vidi, međutim na insistiranje igrača protivničkih je pokazao na penal, primili smo gol. Posle toga smo se trgli, stvarali šanse, napadali, imali veliku želju današnju utakmicu da dobijemo, da. Znamo koliko nam znači da se pokrenemo malo, sad imamo dva gostovanja. Biće veoma teško, međutim, šta je tu, idemo dalje, tek je početak prvenstva, nadam se sve naši bolji igra. Upravo tako, bodovi za opstanak se osvajaju ovde, na ovom terenu. Jeste bila želja, ali nešto nedostaje. I Lazar Manić, od koga očekujete mnogo, i Ivković, i Vasić, međutim, i protivnik, to što treba reći, a sudije tolerisao njihovo ležanje, sve to bilo nekako čudno pomalo. Pa tako, oni su ljudi došli, nemaju šta da izgube. Oni su zakasnili, došli pre sam početak utakmice, ne nisu tako reći ni zagreli kako treba. Branili su se, to što su hteli, to su i ostvarili, nisu izgubili utakmicu. Mi treba još mnogo bolje da igramo. Znači, igrači od kojih mi najviše očekujemo da nam rešavaju utakmice, da prelamaju to kad našim igračima ne ide. To su Lazar Manić, Predrag Ivković, tu je Miša Nikolić. Što se tiče odbrane, nisam razočaran, međutim, moraju oni mnogo više u napadu to da rade. Upravo tako. Idemo dalje, mora se radi, bit će bolje. Tako je, mi imamo sad dva gostovanja, idemo u BSK Bogovini, posle toga gostujemo i Lužnici, tako da bit će teško, ali mi se ne predajemo, imamo naš cilj i to je to. Glavu gore, mora da se igra.